Sada da pozdravimo jednu mladu umetnicu, učesnicu Beovizije. Da, Sofija Perić. Sofija, izvoli. Sofija. Sofija, dobrodošla. Dobro nam došla. Sofija, evo priđe malo ovdje bliže. Eto tebe na Beoviziji, još malo pa i na Euroviziji, a? Da, tako je. Samo da preskočimo ovu prvu prepreku. Jel se pripremaš sve? Gotovo? Naravno da se pripremam. Beovizija će se održati 27. ili 28. februara. To su dve polufinalne večeri. Ako prođemo, onda me gledate 3. marta. 3. marta u finalnoj večeri. I onda putujemo za Izrael. Tako je. Jel' tako? Dobro, ti imaš i lepu pesmu. Mislim da može da bude pobednička. Jesi videla, Marija, kako se zove njena? Aritmija se pesma zove, da. I ona je baš pravljena za Euroviziju. Tako. Slušamo ovu pesmu, pozivamo da glasaju za tebe naši gledaoci, a onda slušamo još jednu lepu tvoju pesmu. Da, tako je, prvi put. Hvala. Izvoli. Aritmija, s nebom me sastavi. Aritmija, i ti, i ja, i ti, moja si aritmija. Ne tražim, samo dođi mi, ko struja telom prođe mi i zrno pogodi u metu. Prokleta privilegija, da s tobom tražim đavola i nađem Ahilovu petu. I lažem, nije to, ni malo nije ozbiljno. Znam šta radim, 1001 način da iz glave proteram te ja. Nijedan pravi. Aritmija, s nebom me sastavi. Aritmija, sami smo ostali. Opasna stvar, to što smo počeli. Aritmija, i ti, i ja, i ti, moja si aritmija. Budiš u meni ludilo, ja znam da ne treba mi to, al takvi kao mi se sretnu. Prokleta privilegija, da sa mnom tražiš đavola i nađeš Ahilovu petu. I lažem, nije to,